Ovdje imam 1,5 kg mesa od plećke i prvo ću ga iseći na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Meso sam isekla i dodat ću sol. Na kilogram mesa ide kašičica soli. Ja ću dodati kašičicu i po. Sve ću ovo promešati i ova razmera je jako bitna. Možete staviti više soli, ali nikako manje, jer u slanoj sredini ne razvija se botulizam. U čiste tegle stavit ću po 1 lovorov list. U svaku teglu stavljam po par zrna bibera i tegle ću napuniti sa mesom. I ovako ću napuniti i drugu. Obrisat ću vrh tegle i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i u šerpu stavljam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 4 sata. Tokom kuvanja voda će ispariti, ali vi uvek dodajte vruću vodu jer tegle moraju biti u vodi. I evo nakon 4 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I evo pogledajte kako izgleda, koliko je meso pustilo svoj sok. I kada se tegle ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako tegle mogu stajati do godinu dana i duže. Tegle ću ostaviti da se potpuno ohlade i nakon toga ćemo otvoriti jednu da vidimo kako je ispalo meso. I evo tegle su se ohladile. Od masnoće koje je pustilo meso formirao se gel. Gel je slan i štiti meso od propadanja i botulizma. Da bi sve bilo bezbedno, procenat soli u gelu treba da je 10% i veći. Zato je jako bitno da se ne smanjuje količina soli koja se doda u meso. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Na ovoj tegli središnji deo poklopca nije utonuo, što znači da postupak nije uspeo, i ovakvu teglu držite u frižideru i pojedete u narednih nekoliko dana meso ili odmah. I ja ću otvoriti sad ovu teglu da vidimo kako je ispalo naše meso. I ovako meso možete jesti sa hlebom, uz neki prilog koji vi volite, uz salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, opraću kilogram belog pasulja. Opran pasulj sipam u šerpu. Napunit ću šerpu sa vodom. Sipat ću 2 litre vode na kilogram pasulja. Uključujem šporet i od momenta kada voda poključa kuvat ću pasulj 50 minuta. Duže od toga nemojte kuvati jer želimo da nam zrno pasulja ostane celo. I evo nakon 50 minuta kuvanja kako izgleda pasulj. Nije se raskuvao, zrno je ostalo celo, a pasulj je kuvan. Pasulj ću iz ove vode izvaditi u činiju. Voda u kojoj se kuvao pasulj nam ne treba.
Odvojila sam pasulj i zatim ću u šerpu sipati 2 litre čiste vode. U vodu dodajem 2 lovorova lista, kašičicu bibera u zrnu, 1 supenu kašiku soli, dodajem 3 supene kašike 9% sirćeta i sačekat ću da preliv proključa. Od momenta kada proključa, kuvaću 10 minuta. Preliv se skuvao i zatim ću čiste tegle napuniti sa pasuljem. I tako ćemo napuniti sve tegle. I zatim ću tegle napuniti sa prelivom. I tako ćemo odraditi sve tegle. Prebrisat ću vrh tegle. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam vruću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen pasulj možete koristiti za pripremu raznih supa, salata ili kao prilog. Ovako pripremljene tegle mogu stajati do 2 godine. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Kupila sam 3 litre domaćeg mleka na selu od farmera i sada ću ga sipati u jednu dublju šerpu. Stavljam šerpu na šporet i sačekat ću da mleko proključa, ovako uz povremeno mešanje. Mleko je prokuvalo i kuvat ću ga ovako 3 minuta. Mleko se skuvalo, sklanjam ga sa šporeta i sačekat ću da se ohladi, da bude mlako. Se prohladilo i sada ćemo vidjeti na kojoj je temperaturi. Ne želim da bude više od 45 stepeni. Evo, to je ta željena temperatura i idemo dalje sa receptom. Dokaz da je mleko kvalitetno je i ovaj kajmak koji se formirao. I sada ću zasoliti mleko. Dodat ću kašičicu soli i sve ću to promešati. Pripremila sam čiste i sterilne tegle. U svaku teglu sipat ću po supenu kašiku pavlake, a za to vreme uključite revnu da se greje na 50 stepeni. U svaku teglu sipat ću po kutlaču mleka. I odmah promešamo mleko i pavlaku. I
i napunimo tegle sa mlekom. I tako odradimo svaku teglu. Prebrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle s poklopcima. Tegle sam poređala na pleh od rerne i odnosim u zagrejanu rernu na 50 stepeni. Tegle stavljam u rernu koju sam zagrejala na 50 stepeni. Sada rernu smanjujem na 40 stepeni i ostavljam tegle tako sat vremena. Nakon sat vremena isključujem rernu i ostavljam tegle da ostoje u rerni tokom noći. I evo, izvadila sam tegle iz rerne koje su ostojale preko noći i sada ćemo da vidimo kako je ispalo naše kiselo mleko. Pogledajte kako je lepo čvrsto. Evo i drugu teglu da vidimo. I sada ćemo probati sa kašikom. Evo, sad ćemo da vidimo kako izgleda naše kiselo mleko. Pogledajte kako je to lepe teksture, a veoma lako i brzo se priprema. Ovako pripremljeno držite u frižideru do 2 meseca, dok naravno ne potrošite sve. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!